videli ste, zapravo niste videli, niste bili ovde ministre, kako je malo trebalo jednom narodnom poslaniku da svuče jagnjeću kožu i da se pokaže u svom pravom svetlu. Zapretio je Maji Gojković nekim ultimatumom u vrlo kratkom roku, ako ne ispuni njegov zahtev, da će on pokrenuti svoje prijateljske veze van Srbije. To je vrlo ozbiljna pretnja. Nije to samo uvreda Maje Gojković i Narodne skupštine, već ozbiljna pretnja. I nismo zadovoljni, ministre, vašim odgovorom kada je u pitanju akcija Geto, koja je 2001. godine bila u Novom Pazaru. Nismo mi ni očekivali da će neko od tih aktera da prizna, da kaže da, jeste, zvao sam ja Rasima Ljajića da me izvuče iz ovoga što sam uhvaćen sa drogom u Pazaru. Naravno, trebalo je da potražite, i evo sad imate još uvek vremena da zatražite informacije od vašeg kolege Bate Gašića. Verovatno tamo u službama postoje neke informacije koje vi u ministarstvu nemate. Možda ćete tamo naći i ovaj izveštaj Centralne komisije o rezultatima glasanja sa referenduma iz 1991. godine. I to ima veze sa amandmanom vašim? Da, ima veze sa našim zahtevom da se humanitarni centar, srpsko-rusko humanitarni centar, da dobije diplomatski status, i objašnjavam kako će nam oni sve pomoći ako mi to uradimo. Vrlo, vrlo ima veze. Ja hoću ministra da ubedim. Baš mi je stalo da ga ubedim. Znači, te 1991. godine izveštaj o rezultatima glasanja na referendumu za potpunu političku i teritorijalnu autonomiju Sandžaka i sa namerom da se Sandžak, kako piše, priključi jednoj od suverenih republika. Komisija je bila petočlana, prvi je potpisao ovaj izveštaj dr. Rasim Ljajić. Tako ovde piše. I evo njegovog potpisa. Dakle, moramo malo da začačkamo, dosta je uglađenosti, finoće, moramo da budemo potpuno otvoreni, jer mi smo ovde tu da čuvamo državu Srbiju. I verovatno ćete, gospodine Stefanovića, kod gospodina Gašića naći i kopiju one čitulje iz 2003. godine, kad je Rasim Ljajić Ali Izetbegoviću napisao u politici dragom predsjedniku poslednji pozdrav. Hvala. Tu će humanitarni centar da pomogne sigurno. Izvolite, doktor Muamer Bačevac, povreda poslovnika, izvolite. Javit ću se po tački. Po amandmanu želite. Po amandmanu, ja sam ovlašćeni. Naravno, ja mislim da ne treba apsolutno prihvatiti ovaj amandman, jer je notorna glupost. Mi imamo svoju državu i ne trebaju nam ničije vojske na njenoj teritoriji. Zalažemo se za neutralnost u ovom trenutku i za jačanje njenih, kako policijskih, tako i vojnih struktura, tako i drugih struktura koje trebaju da pomažu samim građanima. Jasno je da je ovo jedna obična zloupotreba i prethodna govornica apsolutno nije pričala, nije povezivala neke nepovezive stvari, naravno, uglavnom neistine. Ja sam malo prije pitao, ministru sam uputio pitanje, ističit će da treba ispitati zbog čega ovi ljudi ovo pričaju, jer smo sigurni da, kao i za većinu drugih ministara, su dobili novčanu nadoknadu. Brojni mediji su objavili da su uzeli 50.000 eura za napad a verujem da i za napad i za gospodina Lončara i za ministarku Mihajlović i za mnoge druge ljude stoje određene svote novca. U svakom slučaju, mi smo prodržavna stranka, osuđujemo svaki nacionalizam, osudili smo izjave koje ste čuli nedavno u Novom Pazaru, koje su napali, gde su pojedinci napali državu za zaista nepristojno, neprimereno i nepotrebno. I tako ćemo osuđivati izlive nacionalizma koji dolaze i sa ove strane, od strane Šešeljevih pojedinih poslanika, koji bi trebali da povedu računa i da se jave, pošto imamo informacije da Vjerica Radeta se ne javlja na telefonske pozive banaka kojima duguje ozbiljne svote novca, pa bi trebalo malo da povede računa o svojem integritetu, a ona je, vi dobro znate, poznata ko neko ko širi mržnju, tako da
i jedan neprikladan govor i mi ćemo se svojim političkim delovanjima zaista suprotstavljati ovim stavovima, ovim neistinama koje su na štetu Republike Srbije u ovom trenutku, mislim jako odsudnom trenutku, kada država treba da pokaže snagu, integritet i naročito snagu svojih svoje policije i svih drugih struktura. Stoga ovaj amandman treba odbiti apsolutno. Hvala doktore Bačevac. Vjerica Radeta, po poslovniku, izvolite. Po članu 107, naravno, neću se obazirati na ove laži koje je malo pre Bačevac izneo, ali ne dozvoljavamo, odnosno vi ne biste trebali da dozvolite da amandmane poslanika naziva glupošću, jer to smo, čini mi se, postigli kao neki dogovor kada su ovi odavde nazivali amandmane skupštinske većine glupošću, da je to svaki put prekidano, da se to nije dozvolilo. Amandman je apsolutno legitimna stvar i kaže Bačevac da ja nisam govorila o amandmanu, a on je dva puta izgovorio reč amandman, toliko je govorio o onom što je sadržina amandmana i to je njegovo pravo, nemamo ništa protiv, naravno, ali morao bi kada govori u Narodnoj skupštini i da govori ispravno. Ja nisam govornica, ovo je govornica. Ja sam narodni poslanik ili govornik, ako hoće tako da kaže. I ne kaže se 50.000 eura, nego evra. Tih 50.000 koje je on izmislio, to je njegova stvar, ali suštinsko pitanje nije ni ko je koliko evra uzeo, jer je to laž, nije niko. Niko, odnosno ja, ne dugujem banci ništa, čuju, ja se krijem kao da je moguće sakriti se od banke. Da, ja imam kredite. Ja živim samo od poslaničke plate, imam kredite. On verovatno ne zna šta to znači. Ali nemam nikakvih dugovanja. Ali i to nije važno. Važno i suštinsko pitanje je da li će Rasim Ljajić da bude u koaliciji u Nacionalnom vijeću sa ovom grupom Vakatje, koja je u koaliciji sa Sulejmanom Ugljaninom. Ako to uradi, onda on apsolutno podržava Sulejmana Ugljanina u onome što je on nazvao državu Srbiju fašističkom i tako dalje. Hvala. Eto, to je suštinsko pitanje. Hvala, smatra da nisam povredio poslovnik. Znate i sami da uvek pozovem narodne poslanike i apelujem da se pristojno jedni prema drugima ophode. Nisam razumeo vaše pitanje, Rasim Ljajić, za vašu informaciju, nije učestvovao ni na kakvim izborima, sem na lokalnim i parlamentarnim, kada redovno pobeđujemo na tim izborima u proteklih 10 godina. Muamer Bačevac, doktor, ima povredu poslovnika, izvolite. 106 poslovnika, pa moram da odgovorim. Koji član? Tako je, član. Koji član? Član 106. 106 član. Nemoj da ti pustiš član. Stavite, prestašao, pusti. Gospodo, ja sam... Nastavite, kolega, molim vas. Interventni kardiolog, nisam baš izverziran za pravo, ali sam izverziran za istinu. Pa ću vam reći neke stvari koje su ovde malo prije zloupotrebljene. SDP, stranka Rasima Ljajića, nije učestvovala sa svojom listom na izborima za nacionalna vijeća. Jer da smo učestvovali, mi bi pobedili, gospodo. Mi smo u zadnje dvije nedelje podržali jednu listu koja se bavila onim što mi zastupamo i što sam ja branio ovom, dok sam branio sam zakon o nacionalnim manjinama, a to je da postoje određene ingerencije i da profesionalci da treba da preuzmu to vijeće, da se bave jezikom, kulturom, tradicijom, informisanjem i mi smo praktično podržali zakon da bi depolitizovali samo nacionalno vijeće. I u tom smislu smo podržali jednu listu, listu Vakatje, i to u zadnje dvije nedelje, koja je osvojila 8 mandata i apsolutno nemamo ingerenciju nad njom. Mi smo i naš predsednik osudio izjave gospodina Ugljanina, mislimo da su neprimerene, neprihvatljive i da je saradnja sa Republikom Srbijom, odnosno sa njenim organima, odsudna za razvoj Sandžaka, jer želimo naprednu Srbiju i napredni Sandžak. I ne znam što to vama smeta da mi stavljate u usta neke neistine. Apsolutno, gospođo, stalno se trudite da iznosite laži i neistine. To nije korektno i nije fair.
apsolutno se mi zalažemo za napredak ove države i ja sam jasno pitao i postoje insinuacije da je vaš lider uzeo ogromne svote novca, ne samo ovaj put, nego se na to svelo funkcionisanje Srpske radikalne stranke koja je, nažalost, nekad bila respektabilna stranka sa uvaženim pojedincima koje sam ja poštovao i danas ima pojedinaca i moram da naglasim da smo mi u nekim gradovima u Sandžaku jako dobro surađivali i u Prijepolju i bili u vlasti sa Srpskom radikalnom strankom. Hvala, doktore. Smatram da nisam povredio poslovnik i molim narodne poslanike da ne nastavljamo ovde. Izbori za nacionalne savete nacionalnih manjina su završeni. I mislim da treba da damo priliku i ministru i njegovom timu i da raspravljamo o ovim veoma važnim predlozima zakona i da završimo tu raspravu o nacionalnim savetima. Možemo neki okrugli sto da napravimo, nije ništa sporno, apsolutno. Vjerica Radeta, povreda poslovnika. Član 27, stav 1, pa evo ako hoćete, evo završit ćemo sad. Dakle, da li je istina da je stranka Rasima Ljajića napravila predizbornu koaliciju sa ovom strankom ili grupom Vakatje sa Sulejmanom Ugljaninom? Istina. Da li je istina da je Rasim Ljajić rekao ako ova koalicija ne pobedi, goreće Novi Pazar? Šta je to značilo? Ako neko ne zna šta znači Vakatje, Vakatje znači vreme je. Pa evo pitamo, zašto je to vreme? Za neku novu revoluciju, za neko novo gorenje Novog Pazara, za neki ustanak? Zašto je vreme kad on preti goreće Novi Pazar ako ne pobedi ta njegova koalicija? Dakle, i nemojte da mi se poslanik više obraća, vodite računa o poslovniku, ja se njemu ne obraćam, on čujem, a ne čujem i ne govorim ja da bih njemu odgovarala, nego zato što je krajnje vreme da građani Srbije shvate da je dosta ulickanosti, da moramo da govorimo istinu i o tom Rasimu Ljajiću koji je 18 godina tetošen u Republici Srbiji, u svim vladama i u svim vlastima. Dakle, neka odgovori na pitanje da li će ta koalicija Vakatje, odnosno vreme je sa Suljom Ugljaninom i šta znači, zašto je to vreme Sulji Ugljaninu i Rasimu Ljajiću u državi Srbiji. Hvala. Hvala. Smatram da nisam povredio poslovnik. Vi ste opet u maniru, iako sam ja apelovao i na vas i na kolegu Bačevca, krenuli da i nastavili dalje sa nekim koalicijama u Sandžaku i u Novom Pazaru. Iako to danas nije tema dnevnog reda, ja ću morati sa tim stvarno da prekinem. Jedino što je čudno da ste vi toliko zainteresovani za izbore za Bošnjačko nacionalno veće i meni je drago da vi imate veliko interesovanje, da imate stav, ali me čudi da nemate interesovanja za Slovačko nacionalno veće, Rusinsko, Rumunsko, Hrvatsko. To preporučujem, znači jedan širi pristup problematici nacionalnih manjina. Doktor Bačevac ima povreda poslovnika. Odustali ste. Idemo dalje. Hvala. Već ste tražili. Na član 1 amandman je podnela narodni poslanik Aleksandra Belačić. Izvolite.